Prema nekim podacima u svetu puši čak milijarda ljudi. U Srbiji je svaki treći građanin pušač. Tema ovogodišnjeg svetskog dana bez duvana je Duvan pretnja razvoju. Kampanja treba da dokaže pretnju koju duvanska industrija predstavlja u svim državama sveta za održivi razvoj, za zdravlje i ekonomsko blagostanje njihovih građana. Duvan je jedini legalni proizvod koji deluje štetno znači na sve koji su mu izloženi i ubija skoro polovinu svojih konzumenata. Može se reći da nema organa ili organskog sistema na koje duvan ne deluje štetno. Godišnje se na cigarete potroši oko 600 evra, ako računamo kutiju najjeftinijih dnevno. Da li pušači računaju koliko potroše na cigarete i da li nepušači uspeju da uštede? Mnogo potrošeno novaca. Nisam i ne zanima me. Ja i žena smo pušači, računali smo da možeš dobra kola da uzmeš na rate koliko pušimo mesečno. Moja mama ne puši, ona je čuvala i štedela na osnovu toga i na kraju kad se pitao šta štedela, ona kaže ništa. Neka istraživanja pokazuju da se više novca troši na cigarete nego na odeću. Čak se i socijalna pomoć u gotovo 40% slučajeva troši nenamenski na cigarete i alkohol, a ne recimo na dečiju odeću ili obuću. Država zato razmišlja da uvede namenske platne kartice, što znači da porodice sa liste ugroženih koje primaju neku vrstu pomoći novac više ne bi dobijale u kešu, već isključivo preko kartica kojima bi mogli da kupuju samo ono što je potrebno njihovoj deci. Međutim, stručnjaci kažu da trenutno ne postoji mogućnost da se to sprovede u delo.